Radio Suncobran, ljetni program Radio Tifta. I evo, dakle, vraćamo se ovdje u naš studio. Vuče, sviđa ti se, dakle, kao što si rekao, ovaj studio na terasi? Odlično, ovdje, odlično je, baš je. Fino je, fino i more što gledam, ja svaki dan uzmem pa popijem litar slane vode, to je dobro je za pritisak. A ovako i kad ga gledam, meni odmah mi se oči mi se zacakle. Super, znači i pjesme su ti, kao što sam reo, ovo čuo, fenomenalna mi je. Ono moram da ti kažem, vuče me na moj omiljeni bend, a to je Johnny Štulić i Azra. Jeste li pokušali malo da ih skinete? Pa ja smo pokušali, to su nam naravno idoli, pored Ruške Jakić i Čedomira Ivanovića, naši uzori, i onda mi, pa jeste često neko kaže ličice na ovo, ali kao što bi rekao Brega, bolje da liči na nešto, nek da ne liči ni na šta. Tako da nije to loše. Ova inače pesma je o žirafi i ribici, pošto ribica živi u vodi, žirafa na kopnu, nikad ne mogu da budu zajedno. Aha. Pesma je tužna, ali i nije tužna, ali je u stvari tužna. Ali je na kraju šta? Na kraju je... Tužna. Na kraju je tužna. Dobro. Čućemo poslije valjda i neke veselije pjesme. Čuo sam još neke snimke, onako inspirativni su naslovi, ali nećemo to da puštamo u program Radio Tifta. Oni koji žele mogu to da čuju na YouTube-u. Uglavnom, pjesme su vam dosta socijalno angažovane, koliko mi se čini. Znači, možete potražiti na YouTube-u band Gnjile. Imamo i sajt gnjile.com. Tako da svega ima na internetu. Nikako, s obzirom kakva je situacija, kriza i to, nismo uspevali da izdajemo nešto pesme, nego ih tako pokačimo na YouTube, pa ko sluša. I nama je jako drago, jer vidimo da se te pesme pomalo sve više i više slušaju. Bar po Beogradu, inače dalje nismo išli. Evo, ovo je najdalje što smo stigli do Tifta. Hvala ti, Andro. To što čuješ ovo šuškanje, nemoj da te zbuni. Ja sam napravio sa neke aluminijumske gaće, pošto meni, ja znam da ovi mikrotalasi sa radija hoće da oštete plodnost i tako to, pa onda ja to držim. Što je sigurno, vjerojatno još više oštećuju s ove strane s mikrofona. Nemoj sad mene da kompromituješ, ja nemam nikakvu zaštitu. Uništit ćeš mi svaku šansu. Dobro, Vuče, da se mi vratimo na ovo što sam te pitao, dakle, aj, ozbiljno sada. Dakle, socijalno angažovane pjesme, šta je to što vas motiviše, gdje nalazite inspiraciju, pa mi reci kako ste osnovali bend, zbog čega ste ga osnovali, da li da muvate cure kao što je Daša ili da bi se zaista muzički eksponirali i probili na nebu Naravno, da, osnovali smo bend Gnjile, da bi muvali cure, vodili ljubav sa njima i tako to. Ja, na primjer, evo sada spremamo taj novi album, ja pišem pesme ne bi li vodio ljubav sa svojom devojkom, imao neke malo probleme u braku u posljednje vreme. Uzeli smo se, prošle godine bila je ceremonija, gledali smo lijepu nevestu, baba i ja. Ja sam sve te ceremonije skinuo, tako da to nije problem. Sve znamo, baba baš ne može prati emisiju, pošto je sad serija, tako da ja sam teo pitan, ide li ovo negde na internetu, da li može da se posluša? Naravno, na www.radiotiva.me. To je naš sajt i kao što znaš sluša se i u Beogradu. Kaži mi gdje ste svirali do sad, gdje ste svi imali nastupe u... Pa imali smo po Beogradu, u nekoliko klubova. Najzanimljivija stvar možda što mi nekad stanemo na ulicu na Knez Mihajlovu i onda sa par gitara uzmemo, osviramo par svojih pesama. Daju li vam ljudi pare? Stavite li šešir? Stavimo šešir, daju ljudi pare i svakome ko dođe da posluša mi damo po CD. Jeli? Domaće proizvodnje, da. I pravo ti kažemo, toliko koliko nam ljudi daju para, tamo imamo da ištimpamo CD-ove za sljedeći put. I tu je uvek najveće šala. Tako, jer taj band, to je u stvari to druženje. Znaš, to su te najbolje godine. Jest. I tako to, još pored toga smirili smo na tom Mixer festivalu, to nam se svidjelo, jer prvi put su došli neki ljudi sem rođaka da nas čuju. To je bilo dobro. Nego nešto sad tebe hteo pita. Pita, izvoli. Vjerojatno stalno postavljaš pitanja i tako to. Pitali tebe neko u ovoj emisiji nešto? Pitali te kako si ti? Pitaju. Šta se radi? Da. Gdje ćeš za novu godinu, Andrej? Gdje ću za novu godinu? Gdje ćeš za novu? Pa ja, recimo, a imaš ti nešto da mi predložiš? Ćete vi neće da svirate? Pa mogli bi, mi razmišljamo na trgu da sviramo, samo još nismo to sredili. Pa verovatno neće moći u Beogradu, ali neki trg bi mogli baš da odradimo. U Tivtu ovdje? Neki trg.
Ako može da se sredi, to bi tek bilo. Ma mi na Radio Tiftu sve možemo, nas slušaju svugdje, tako da ćemo da napravimo nešto. Evo, upravo se s tvojim glasom i mojim glasom miješa jedan pomalo neartikulisan glas čovjeka na nekom brodu koji poziva kupače na izlati neki režo, jeli? Gdje idu? Ti bolje čuješ, ja imam slušalice na žanjice. Idu na žanjice. Voliš li žanjice? Volim žanjice. Tu smo se ja i moja lijepa cura upoznali. Jel? Tako da je to meni uvek ostalo u srcu, te žanjice kao mesto sa dobrim krempitama. Tako da je u redu. Sad će onda prođe fino, pa ćemo mi da nastavimo ovaj naš razgovor. Zašto ime Gnjile? Gnjile, nisam siguran. Ne znaš? Ne znam. Tako, vidio sam na YouTube-u da vam je u stvari gnjila kruška u kojoj su pčele, muve neke, da je uglavnom postavljena na vašim spotovima na YouTube-u. Jeste. Što znam, pa dosta od nas ima korijene ovde. Ti si Tipčanin, je li tako, porijeklom? Ja, da, to ako se na posljednjem popisu sam se tako deklarisao. Tako da su ti neki bokeški izrazi su se odomaćili u našem rečniku između nas, šestorice, sedmorice, koliko nas je u bendu. I nekako s tim Gnjile je to ostalo. Nismo neku veću značajnost dali tome, ali to ime ima neku hijerarhiju, neko trajanje, neku živinu. Tako da, to što se toga tiče, bilo se zanimljivo za tu sliku, što smo sliku našli na internetu, jako nam se svidelo. I ispostavilo se da je to jedan dečak, osnovnoškolac iz Srbije nacrtao i onda smo ga uslikao i onda smo mu tražili da on je sa zadovoljstvom pristao da to bude na našem albumu. Zanimljivo je to što ima nas, u bendu ima 7-8, ekipa se menja pošto je jedan pomorac i onda uglavnom nije tu pa ga ovi ostali pokrivaju. Imamo tako dva vokala, jedan peva samo u C-duru, ovaj radi ove ostale stvari. Ti sviraš crvenu gitaru? Ja sviram crvenu gitaru, idem po burek nekad. Zato što si najmlađi ili zato što si najbrži? Zato, oni meni kažu, zato što sam najlepši. Lažu te. Imamo i lepog Johnny-a, on je alkoholičar, nažalost, ali eto, ponekad uspe da se složi s nama da sviramo. A baba kaže da smo mi najzgodniji bend u Jugoslaviji. Jeli? Da. I vi je vjerujete? To je apsolutno. Mi smo to stavili na sajt. Mhm. I ostale stvari. To kod tih socijalnih tekstova, pa istina. Crpi se inspiracija, često iz moje leve cure, a i iz aktualnih... Političkih dešavanja u vezi sa tim infostanom i tako. Tako da teško se živi u Srbiji, šta da vam kažem, možda ovde nije tako, u Srbiji kriza traje, evo, već 60 godina. Znači, ne fali vam inspiracije, jel? Aj, nećemo politiku, pušiti. Inspiracije ne fali. Eto, imamo tu jednu pesmu koja je ovako, baš je... Ja da kažemo jugo nostalgična, možete naći na YouTube-u. Nismo sada pustili, ima... Ružnih izraza. Nisto ružni izrazi. To su nisu ružni, mislim. Izrazi u kontekstu te socijalne angažovanosti, to su prelepi izrazi. To su izrazi ljubavi, ali eto, šta kažem, takva je situacija. Slušaju nas djeca. Slušali smo jednu ljubavnu pesmu, poslušat ćemo još jednu ovako malo... Socijalno angažovaniju. Da kažemo, da. Se nadamo da će ovaj album sada sledeći biti još malo bolji u nekom smislu, jer eto te neke stvari smo popravili. Pre svega Đoletu smo davali časove pevanja. Dosta si pričao. Dosta, znači pričaš, nestaješ. Nego da ja tebi kažem, ako ne budeš svirao... Baba kaže da sam ja jako povučen, da je što inače. Ako ne bude, pusti babu danas, pusti babu. Mogu li da pozdravim babu? Možeš. Baba, čao. Odlično. Ako ne budeš ti svirao u Titu na trgu, ja ću Novu godinu čekati u Makedoniji. A nadam se da ćeš i ti negdje isto tako lijepo da je dočekaš i nadam se da ćemo imati prilike i dalje da te čujemo. A dok te ne budemo čuli uživo,
hvala ti što si bio gost ove emisije, što hvala si nas zaista nasmijao i uljepšao hvala nam ovu, ti nisi uljepšao terasu, tvoja djevojka uljepšala terasu, ti i dalje idi po burek zato što misliš da si najljepši. A mi sad slušamo pjesmu, dakle, grupa Gnjile i pjesma Vuče. Nekad sam bio ja. Nekad sam to bio ja. Odlično. Ja sam pisac koji nikad u životu knjigu napisao nije. Ja sam kuvar u čijem restoranu jedem samo ja. Ja sam slikar bez štafelaja. Ja sam svirac od koga akordi beže. Ja idem putem koji koracima stvaram. Gledam život dok pevam u sebi.